Pajo! Pajo! Pajo, Pajo! Pajo! Šta je, šta zdereš? Šta se tiče? Nemam ja nikakve veze s tobom. Pajo! Opet ti! Nema ga dva sata. Šta radi? Dogovaraju se. A ja ko blese ovde stojim i čekam ga. Idi mu kaži da kad izlazi, znači ja idem. I zem ti tako dogovaram. Pajo! Pajo! Ne deli se, bre! I šta ti sad ovo? Šta je ovo? Šta ko je? Ovo je kokošinjac. Kafana, burazir. Kafana. Kafana. Pajo! Ne deri se!